Ja kad ovaj moj muž dođe s posla, ono, a ja nisam sigurna da li je zabio kitu u neku ili nije, ja ga teram da se skine. On se skine, ja uzmem debeli kožni konopac i izdevetam ga dobro po dupetu i onda sednemo, obuče se, sednemo lepo, popijemo kaficu na miru ko ljudi, pogledamo neke novine, pročitamo nešto i ja mu dam ručak posle da jede.